Večeras u 22:30 otprilike dogodio se požar ovde u zgradi u Predraga Boškovića broj 3 u stanu 28. U tom stanu živi čovek sam. On je danas napravio incident najpre prvi oko 15 časova kada je gorelo neko ćebe, a potom evo i ovo po drugi put. Ljudi iznad 7., 8., 9. sprat su bili ili na terasi, otvorili prozore da bi mogli da dišu, zahvaljujući vatrospasilačkoj ekipi. Oni su uspeli da napuste stanove i sada su na bezbednom. Nije bilo povređenih. Evo da pogledate šta sam snimio.